getting medical care. Getting medical care.
Ali dobro su. Glavi su dej. Ja bilo da se glavi na svoje bođe. Ljudi, jeste živi? Kako je bilo? Super, to je bio. Pa mogu vidjeti koliko puta sam rekao? Da, možeš mi reći broj. Glavi 9. Plavi 9. To je to. 3-5-1, znači on najviše bodova ima sad. Okej. Imala sam 12. Ovo je napravno. Genocid, ljudi, genocid. Jel možemo to još jednom, jel ti da Nažalost. Genocid.